Deset ljudi, ovo mi je prva epizoda, snimat ću Clash Royale, peta sam arena kao što vidite. Imam jednu legendarnu karticu, to je Lava Hound, kao moj drug mlađa, on ide sa mnom na trening i isto sam i ide sa mnom u školu u drugi razred. I igrat ćemo 2v2. Sad ako sam drugi uzeo dek, znači ja onda ne mogu da verujem, pošto ja ne znam da igram s ovim, jesam. Ne, nisam dobre, dobro. Ovo nije dobro. Ljudi, šta ja radim? Da, ja se da snimam tu neke druge igrice, ne se samo Clash Royale. Zato što je glupo da samo Clash Royale snimam. Ja, što ovi radi, ja ne imam da li ti razluže, šta ti imaš ti jeste. Znate kada ćemo mi ovo da pobedimo? Šta je ovo znači? Ovi napadaju ko ludaci. Ajde probajmo sad nešto da mi uredimo, sad sam malo dobio lice i ne znam šta da uredim. Ujoj, sad ako ba... Nije, fora. Sad ću baci staviti, ne? A, neće. Dobro je. Idemo mi na drugi tower, nas ne zanima za ovog bomber, ništa neće da nam uradi. Aoj, da je nađa steka. Ovo nije dobro, ljudi. Nije. Ovo gubimo. Ne možemo da pokazimo. Joj. Nećeš baš to tamo da uništiš, ovo znači. Ipak hoćeš. Nema veze, ne možemo, ovo smo je izgubili, ovo se već vidi, ja stradam, nema na lice, stvarno. I oni su mi pobedili, nisam skinuli na njihovo umaka, jer sa njihove strane desni tower se našao levi, ne može, ja stradam, ja ništa ne bacam, nema sa mnom ovo kaunt, ne bacim ništa. Evo, Najgori drug.
završim epizodu još jednu partiju pratim. Dobro. No, da je mi kohle na stanci. Nije dobro za početak, nije ljudi. Ovo moramo, ovo ćemo morati da izdržimo. Na početak nismo dobro krenuli, ali ovaj tower mislim da je gotov. Zato što ipak nije totalno 400 ostalo, nije. Dobro, ajde. Aj, bacite jerej. Jo, 4. level na 3. level i moj ga ne uništi, majo. Majko mi je. Kako jedan je da Marko Popskak igra i ja sam učio kad sam bio trikuta Marina, kad sam bio sedma pa osma i pa u petu, nažalost, ali nisam mogu skraće da se izlučim i vratim vratim skraćim zato što je bilo naoko meni teško. Nisam baš dobro igram da bi pobedio da odem u tu četvrtu kosu. Ne! Da, u stvari. Idemo. Prins. Uništi. To! I ljudi, sad će bude kraj klipa. Šta imam novu kranu, samo to da vidim i sad čao. Čao. Čekaj da